U popodnevnom programu Kad se niste u televiziji govorimo o nekim lepim sportskim aktivnostima, tačnije o fizičkoj kulturi koju Streljačka družina Smederevo među prvim u ovom gradu neguje kao osnovni uslov pravilnog psihofizičkog razvoja mladih ljudi. Marija Aničić je PR i trener u Streljačkoj družini Smederevo. Dovela neke mladiće i devojke izvesnih lepih godina, potencijale u streljaštvu koji su polaznici škola streljaštva. Marija, tebi dobar dan. Dobar dan. I ovim mladim budućim šampionima. Kristina Radojičić je mlađa sestra Anđela Radojičić koja je nedavno bila u studiju i ona će jednog dana kao i Anđela da bude šampionka, tako? Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan. I Dušan Hamedović, ili Duško, šta ti je pravo ime? Dušan. Dušan Hamedović danas slavi rođendan. I to, verovali ne, 10. rođendan. Jubilarni. Jubilarni, da. Ja sam 10. jubilarni rođendan proslavio 5 puta, pa još plus 4. Bravo. Imam 54 godine. Blago tebi kad imaš 10 godina jubilarnih. Kako se osjećaš u toj jubilarnoj proslavi rođendana? Pa onako, nekako čini mi se obično, a znam da nije. Jer nije isto 9. i 10. Da. U čemu je razlika? Osim što je 10 više od 9. Pa razlika u tome što je 10, da kažem, uvek bilo neko merilo, okruglo, što se kaže. A ovo je nekako... A ti sve te brojke imaš. Malo pre si rekao da si ti, pošto je Marija rekla da ste vi COVID generacije, počeli ste da pucate prošle godine u COVID godini. Mi stari to beležimo kao COVID godinu koju smo izgubili, a vi je beležite, vi znate sve datume, tako? Kad si počeo da pucaš? 8. juna sam počeo da pucam, prošle godine, tačno sećam se. Znači ti imaš koliko, godinu dana i mesec i dva, skoro dva? Mesec i po. Mesec i po, dobro. Lepo. Znaš sve brojke slove u vezi sa svojim nastupima, koliko ti je najbolji rezultat, šta pucaš pre svega, koja je disciplina? Disciplina puška. Puška. Serijska vazdušna puška. Jesi zadovoljna sad? Pa za sad jesam. Jesam u suštini. Biće bolje, uvek može bolje, ali zadovoljna sam. Jesi gledao ove naše nastupe, Mikica i Zoranu i Mikica sad juče, jedva, za malo da osvoje medalje? Iskreno nisam. Pa moraš to da gledaš. Ali dobro, to nije tvoja disciplina, to je vazdušna puška. Kasno su noću, verovatno. Da. Dečice spavaju, tako da. Dobro. Kristina Radojičić, pretpostavljam takođe puška? Jeste, da, svi oni pucaju serijskom puškom. To je početna i osnovna obuka na kojoj oni nauče sve to što treba da znaju, pa onda dalje slede proces kaljanja, takmičenja i nastupa u drugim disciplinama. Samo da pitamo, Kristinu, Anđela je ostala i dalje u vazdušnoj puce, tako? Da. Puca i tebi odgovara ta disciplina? Da. Jesi ti zadovoljna sa rezultatom? Za sad jesam. Inače, Dušan Hamedović je učenik kog razreda? Pa sada, posle raspusta 4. do sada 3. Osnovna škola Branko Radičević. Na Papazovcu. Na Papazovcu, on to posebno kaže. A ti si iz osnovne škole Ivo Antić Radinca, tako? Da. Eto, Marija, ono što mene posebno raduje, što vidim da sve više djece, bili smo nedavno na promociji škole fudbala Tesla u Vodnju, koja edukuje fudbalu, ali na vrlo kvalitetan način, pod devizom i fudbal se igra glavom. Zato se zovu Tesla, vrlo neobično za školu fudbala. Pa, to sam htjela da pitam zašto baš Tesla. Sjajno ljudi rade. Objedinili su taj rad nekoliko sela, više sela iz šumadijskog kraja i vidim škola fudbala i Serovac je bila, klub malog fudbala Smederevo, ali nekako ta fizička kultura i sport sve više se praktikuje i upražnjava u selima, što mene posebno raduje. To je kod vas slučaj. Pa jeste. Baš da kažemo, od prošle godine smo bili prilično, pa dobro da ne kažem baš nešto specijalno iznenađene, ali da, počeli su da nam dolaze deca iz sela, tako da smo zaista zadovoljni što se ta neka dobra priča širi dalje od centra grada, jer ono što pretežno preovladava u sastavu tih polaznika škole streljaštva su škole koje su bliže nama, ovako da kažem, na neki način fizički, pa
tako da najviše polaznika imamo tradicionalno već iz Cvićeve škole i iz Dositej Obradovića. Dositej Obradović onako neguje i Cvićeva škola, dosta dobrih strelaca izašlo iz te dve škole godinama unazad. Tako da to već tradicionalno, da kažem, iz te dve škole. I trenutno u školi streljaštva u ovoj starijoj generaciji u kojoj pripadaju i Dule i Kristina, imamo decu iz Seona, iz Mihajlovca, iz Kobalja i sad ću verovatno nekoga iz Ralje. To je otprilike u ovoj generaciji. Sad u ovoj novoj generaciji opet imamo decu iz Radinca i imamo jedno dete iz Male Krste. Tako da smo u principu zadovoljni što, kažem, eto, imamo i tu decu, takve polaznike koji dolaze redovno na treninge, što izuzetno poštujemo i cenimo, i koji se trude da usavršavaju tu svoju sad već tehniku, sad pričamo o onoj mlađoj generaciji koja je od juna ovde i slušaju, da kažemo, i savete i vredno rad. Iako je, evo, danas 38-39 stepeni, ja verujem da će večeras biti puno i na našem strelištu. Vi možete napraviti i slogan za neki televizijski i radijski spot kod nas, treniraju deca iz Amerike, ili tako? Da, to je isto nešto sa čime smo možda čak i malo više iznenađeni nego što smo bili sa ovom decom koja nam dolaze iz seoskih sredina. Pa mi smo, poslednji put sam ja ovde bila, polovinom maja smo pričali i najavljivali tu školu streljaštva. Društvene mreže su zaista jako moćan medij i preko tih društvenih mreža su nam se javile, prvo nam se javila jedna mama iz Italije pa je pitala za svoju decu, rekli su dolaze krajem juna pa bi hteli tu da osmisle deci kreativno da provedu to vreme, dakle da nisu prepušteni samo rođacima i slično. Ne samo kreativno, pazi, kreativno mogu da štrikaju vezu, da igraju razne društvene igre, šah, karte, jamba i tako dalje, ali ne, oni žele da deca imaju sportske aktivnosti. I sportske aktivnosti, da, slažem se. A onda, sad kasnije već u razgovoru, onda mi se javila mama iz Amerike, iz Filadelfije, preko maila, takođe da prijavi svoje dvoje dece, 2011. 2012. godište su dečaci, ovi iz Italije su devojčice malo starija, 2006. a dečak je isto 2011. godište i tako da imali smo još jedno dete iz Amerike, takođe mama Smederevka koja je tu došla, oni su bili samo mesec dana. Imali smo i, nažalost, dvoje dece ne možemo da primimo jer nisu isto iz tih porodica, imaju po 7 godina, tako da su baš zaista mali, tako da ne mogu samostalno da drže oružje, tako da njih nismo mogli da primimo. Inače, kažem, jako interesantno, oni su tu celog leta, provodi vreme, utorkom i četvrtkom kod nas na treninzima na strelištu, umeđu vremenu su neki bili na novogodišnjem odmoru na moru, idu u neke razne kampove po Srbiji, ali se eto uvek vrate i kod nas i tu su do kraja te škole streljaštva. Dobro, mada ih ja razumem, ja stalno gledam svako jutro idem na plivanje na sportski centar i onda taj najlepši potez Smedereva, dvorana, sportski centar, bazen, sve tu, to je stvarno fantastično, to retko koji grad, ne samo u Srbiji, nego mnogo šire. Ima i to ljudi koji dođu sa strane mogu da nam ukažu na to, a vi imate onaj prelepi prostor dole strelišta koji je istovremeno i način da se ovi mladi ljudi takmiče, da pucaju, da stiču fizičku kulturu i navike kada je sport u pitanju, ali da se druže, to je jako lepo. Da. Pa dešava se da nam deca dođu bukvalno sa bazena, da tako kažemo, odu kući, istuširaju se, prisvuku i mi podstičemo i takav vid sportskih aktivnosti jer plivanje je jedan od tih sportova koji se preporučuje za razvoj pluća, disajnih organa, uopšte za sticanje fizičke kondicije, razvijanja mišića koji su potrebni i u streljaštvu. Onda vožnja bicikla, recimo, isto jako dobra za njih. Lazar Subotić je prošli put ovde kod vas pričao uopšte o tom zagrevanju pre treninga. Oni su još mali za tako nešto, ali svakako ih i taj deo pred nastup na takmičenje očekuje i da se bave takvim stvarima.
Tako da zaista jeste i uopšte onaj naš prostor dole je i veliki i da kažem je neka prirodna ventilacija, odnosno mi smo u tom nekom suterenu ili kako se već zove, tako da je u principu temperatura zaista zadovoljavajuća. Da, u podrumu je uvek hladnije. Tako je, da. Pa to je tako bilo uvek. Nemamo problem nikakav zaista sa vrućinom, kod nas Fantastično je je, dobro. a nije klimatizovano. Nije klimatizovano, ali je fantastična temperatura zato što je to podrumski prostor. Da. Tako se i vodi. Da, nema ni prozora, tako da sjajno. uvek je fino raspoređeno. Tamo je hladovina, tako. Sad vidimo, čujemo ponovo njih, Marija, pa ćemo da još sa tobom prozborimo par rečenica. Dušane, više od godinu dana treniraš, zadovoljan si rezultatima. Kako vidiš sad svoj dalji put? Odnosno, evo čuli smo od Marije da je uvek lepo da se vi bavite nekim drugim sportovima uz ovaj osnovni, je li tako? Pa ti si u tom uzrastu kad pokušavaš, verovatno si i pokušavao još nečim da se baviš. Iskreno ne, nisam pokušavao ničim da se bavim jer... Čak ni fudbal? Ne, to su se svi čudili kako ne, ali ne privlači me to uopšte. Dobro. Ovaj sport mi zagolicao maštu i još odavno sam hteo to da treniram. Marija, tebi je savršeno jasno ako ovaj dečko bude ostao u streljaštvu, bit će to novi Mikic ili on zna, ima ideju. Da. Imaš potencijal da budeš olimpijski šampion, ja sam siguran u to se vidi, ali imaš ti mnoge druge potencijale da budeš sjajan u tome. Odličan učenik, tako? Pa da, hvala. Šta te još interesuje? Pa kako to mislite interesuje? Pa šta je tvoja sfera interesovanja osim streljaštva? Pa ovako, pored streljaštva za sad ne planiram da treniram ništa. Ne, nijedan sport, ne sportom, uopšte. Šta te interesuje? Voliš da čitaš ili pozorište? Volim knjige. Volim knjige i ovako volim glumu. Ne treniram, nisam upisan u glumački takt, ali možda u budućnosti bude. Možda novi član Patosa. Možda. Da, i ljubimac devojčica, to se vidi, lep ko lutke, to nema šta. Svaka ti čast. Hvala. Nema to, ti ćeš biti, samo nastavi tako. Dule, ako mogu samo da dodam, da ispričam jednu anegdotu, još prošle godine, u jednom trenutku na treningu je došlo 3-4 novih polaznika, već je bilo ovih starih, pa sam ja bila malo u gužvi, nisam mogla da posvetim vreme tim novima i stalno sam ih nekako odlagala, onda je Dušan kad je završio svoj trening došao i rekao: ako ne možete da stignete, evo ja ću da ostanem da vam pomognem. Tako da Dule je jedno od one dece koje je zaista posvećeno ovom sportu, voli oružje i na taj način se i zainteresovao za streljaštvo i evo tu je sa nama, pomaže, da tako kažem. Ja sam njih dvoje izabrala jer su zaista u streljaštvu, jako su posvećeni tome. Kristina, zahvaljujući Anđeli, dolazila je zajedno sa njom na treninge, pa evo kad je izrasla i ona dobila priliku. I ti isto treniraš judo? Da. U koji klub? Judo klub Carina. Carina, pa eto, divno. Sjajno. Eto, to je objedinjavanje nekog sportskog duha, ali ja vam želim zaista mnogo uspeha. Siguran sam da će biti. Siguran sam da oboje baš izgledaju kao budući šampioni. Oni su baš onako, da kažemo, na vreme počeli da treniraju. Sa 8 godina, praktično jedno i drugi, evo Dule sad puni 10. Kristina, ti si napunila ili čekamo još taj 10. rođendan? U avgustu ću da napunim 10. To je to. To je neki uzrast kada se deca na neki način i psihički i fizički formiraju i rastu. Oni su dosta dugo pucali iz sedećeg stava i sa malim puškama. Puška, inače, ova sa kojom pucaju, serijska vazdušna puška M81, je teška 3 kg i 600 g. Vi morate da budete fizički, odnosno dete mora fizički da bude jako da može tu pušku da drži 20 minuta ili 30 minuta ili 40 minuta. Znači, meč u njihovom uzrastu traje 30 minuta i 15 minuta proba. Znači, koliko puta treba da podignete pušku u rame za 20 dijabola i 15 minuta koliko imaju probu. Tako da često, recimo, Dule kad puca, njemu prva serija uvek bude onako dobra, onih prvih 10 hitaca, a drugih već malo mu
nedostaje snage. Da, malo boli I znači, rana, Dule polako, da kažemo ovako, napreduje sa rezultatima, pa onda neko kolo ove naše ligi, mi inače imamo preko leta i tu našu Smederevsku ligu za njih baš. Kristina već ostvaruje onako dosta solidne rezultate. Tu se ustalila negde na 150 na prvenstvu centralne Srbije, to je lični rekord 161, Dule, to je mislim 129, je li tako, Dule? Ne, moj rekord je 136, još iz onog kola, još iz onog reda. Još iz one, da, sa prethodnih takmičenja. Da, to mi je rekord za sad. Da, pa moraš malo da treniraš, da radiš na snazi, je tako? Znaš i sam da ruka pada i onda Ma nije u pitanju ruka, u suštini celo telo, nije stvar, ja tu pušku mogu da podignem, ali nije stvar u tome, stvar je u tome da puška ostane mirna, Da. a ne podignuta. Da. Dobro, onda treniraj, šta ti kažeš? Pa. Morat ćeš da treniraš još nešto, plivanje, biciklizam, sve što može. Atletike, za trčanje, mislim, sve su to neki sportovi koji dosta će dobro uticati na njih i na taj fizički razvoj, na motoriku. Kao što sam nedavno čitao intervju sa Magnusom Carlsenom, najboljim svetskim šahistom, koji kaže da 6 sati dnevno trenira. A ne šah. Već radi na fizičkoj kondiciji, na svemu onome. Da bi mogli da provedu toliko vremena. Da, to sam ja... Jako je važno, ljudi ne shvataju to. To je to što si ti shvatio. Moraš da radiš i na opštoj snazi da bi bio kompletan sportista, ali polako, nađi svoj put. Ja sam siguran da ćeš ti to uspeti. Srećan ti još jednom 10. rođendan. Tebi mnogo uspeha u radu, Kristina, a Maja, vama... Hvala vam na prilici da predstavimo ovu dečicu i da pozovemo sad do duše, evo kraje jula meseca, avgust, mi praktično onaj kapacitet sad sa brojem tih serijskih vazdušnih pušaka koje su, rekla sam na početku, osnovne za ovu obuku, smo skoro popunili, da kažem da nemamo više slobodnog oružja, ali od jeseni kada završi ova grupa koja sada trenutno radi, oni naravno svi su pozvani i da ostanu u septembru, vidjet ćemo koliko će njih ostati i svake generacije. U septembru ćemo verovatno krenuti u novi ciklus obuke, pa evo, pozivamo sve zainteresovane, videli ste ovu dečicu koja, eto, osim što treniraju jedan lep sport i imaju prilike da se druže sa vršnjacima i uopšte, generalno, sva ta deca, ja kažem, kad čujem da mi se neko od nastavnika, ko se bavi nastavničkim radom, učestvuje da žale na decu, ja zaista do sada nekako, da li su se sami probrali, ali ovo su zaista divna deca i uopšte sva deca koja dolaze na strelište su jako, pre svega, lepo vaspitana, kulturna i poslušna. Ne sumnjam u to, mada je velika razlika kod njih u onome što moraju i što žele, što su sami izabrali. A dobro, to je. Ovo su sami izabrali, pa nekako i žele da ostanu u tome i da budu dovoljno, čak i da, kao on, traže da pomognu. Nakon treninga. Naravno, da. Sjajno. Mnogo uspeha, još jedan srećan rođendan Dušan. Tebi, Kristina, mnogo uspeha, Maja, vama mnogo uspeha u radu. Ovo je bilo gostovanje Marijaničić i mladih polaznika škole streljaštva Streljačke družine Smedereva.